Pre 10 godina u školu je došla jedna majka da porazgovara sa mnom i požalila mi se kako njena ćerka prethodnog vikenda peglala svoju košulju i naglas izgovorila kako mrzi srpski jezik i književnost. Majka je dotrčala u školu kako bismo ona i ja porazgovarale o tome zašto njena ćerka mrzi moj predmet. Razgovarale smo o različitim temama, ja sam govorila o tome da možda otpor prema predmetu stvara i to što treba da se čita, danas se vrlo malo čita i što smo možda na časovima zahtevni, a učenici nekada to ne mogu da izdrže ili podnesu. Majka se potom vratila kući, a onda je ćerka narednog dana se javila i izvinila se zbog toga što je majka u školi bila i rekla sledeće: oprostite što je mama bila u školi, nije trebalo da dolazi do vas, ja sam toga dana bila izuzetno nervozna, ljuta i kako smo morali da uradimo nešto u vezi sa vašim predmetom, ja sam tu svoju ljutnju ispoljila na vašem predmetu. Mama je dotrčala u školu verujući da je problem sa našim predmetom, mom predmetu, međutim, to nije bila istina. Ovo je pokazalo nešto vrlo zanimljivo danas, a to je da roditelji ne razgovaraju sa svojom decom, ali da mogu da uoče problem i da taj problem ponajčešće žele da reše tamo gde nije uzrok problema, nego na nekom drugom mestu. Ta dislokacija rešenja ili rešavanja problema govori o tome da se u stvari i ne razume šta je problem. Tog dana nije bio problem u mome predmetu, nego u nervozi učenice koja je ko zna iz kojih razloga baš toga dana bila besna, ljuta, netrpeljiva prema drugima. To nije bilo viđeno i nije bilo prepoznato, već je bila viđena samo jedna rečenica koja je promenila čitavu atmosferu i čitav kontekst. Dakle, ne znače sve rečenice ono što na prvi pogled znače i one vrlo često više toga skrivaju nego što otkrivaju, a skriveno je i danas da roditelji vrlo slabo ili retko razgovaraju sa svojom decom.